Time out. Vreme nije sjajno, tmurno, i mi nismo tmurni, raspoloženi smo dobro, naročito ovaj off records priče, a sad ćemo preneti i vama DT atmosfere. Kako sam već rekao, najavi gost time outa Aleksandar Đikić, naš renomirani košarkaški stručnjak. Kako ti zvuči ovo renomirani košarkaški stručnjak? Pa, prošli put si rekao renovirani, tako da sad je bolje ispalo. Prošli put kad sam bio najavio si me kao renovirani, tako da je u redu, sad je bolje. Šta si izmislio u sekundu? Ne, pa to je... Kako drago mi je da čuje cela Srbija neka. Raspitao sam se nacionalna frekvenca i sve to. Gotov si. Kako si? Pa dobro, mislim, dobro. Ovo je najduža, ovo je, što se kaže, pauza u mojoj karijeri od 22 godine i iskoristio sam onako malo da, što se kaže, napunim ovaj, baterije, pokušavam da radim ono 3 pa 1, što se kaže. Imao sam 3 dobre sezone, pa evo sad ova nije bila nešto najsrećnija, više manje ne mojom zaslugom, prosto ovaj, bila je jedna raskrsnica u mom klubu i ovaj, ja sam ovaj, završio u Beogradu, ali ne bismo to. Za one koji ne znaju, Aleksandar Đikić je ove sezone, kako kaže, izgubio CSKA u prvom kolu 2-1 i dobio otkaz. U Lietuvos Ritasu, u jednom od dva najveća litvanska kluba, u Žalgirisu, tako? Ajde, ajde sad kad smo krenuli tu priču, ajde, da se taj prvi segment posvetimo toj košarci litvanskoj. Poznato je da Litvanci igraju najbolju košarku u Evropi uz Srbe, mada poslednjih godina igraju nešto malo bolje od nas i Španci. Evo, tako. evo ti nekoliko činjenica za one koji imaju vremena, mogu da googlaju, da se bave tim i tako dalje. Znači, Srbija 2002. ako se ne varam, zlato u Indianapolisu, tako, svi smo slavili sve ono što je urađeno poslednje tada. Zlato. Jeste, i od tada u poslednjih koliko, 11 sezona, ovaj, mi imamo jedno srebro, tako? Da, u Poljskoj. A Litvanci su tek nešto bolje, imaju jednu medalju više. Tako da te priče o super silama Srbiji i Litvani su nekako onako romantizirane verzije, ovaj, i nisu previše popularne u nacijama kao što su Španija, ovaj, Francuska, Grčka, Rusija i tako dalje, odnosno ovaj, u tim nekim, nazovi, košarkaškim nacijama koje su trenutno prosto u boljem stanju od nas, pri čemu, eto, okej, okay, svi znamo, ovaj, potencijal postoji i tako dalje, ali prosto ovaj, nema nas na pobjedničkim postoljima, a realno razmazili smo se i ovaj, to je normalno, ciklusi postoje u svemu. Tako postoje i u košarci, međutim mi smo navikli da i kad treba i kad ne treba budemo prvi, ako nisi prvi nisi ni jedan, i prosto ne znam, to je malo onako greške u nama, a malo je prosto ovaj, došlo do ovaj, okupljanja talenata po celoj Evropi, da ne kažem svetu, ili da kažem ono popularnu frazu, svi igraju košarku. Evo sam još jedno pitanje za prvi segment. Ja nisam bio, nažalost, i pričaju mi mnogi ljudi koji su bili igrači, ostao da je neverovatno koliko se Litvanci lože na košarku, da je to stvarno potpuna hipnoza. Pa jeste, to je nešto, ajde, mislim, da upotrebim tu reč, ne volim, ali ajde, to je neka vrsta druge religije ovaj, u Litvani. Međutim, ima više razloga zašto je to tako. Ovaj, znači, to je jedino igraju s uspehom. Pa je, mislim, potpuno sigurno drugo nacionalni tim je uspešan i tako dalje, u ostalim sportovima ne toliko, imaju, ne znam, uspešne atletičare pojedinačnim sportovima, ali ovaj, košarka je to što jeste, ima tradiciju. Ono što se ne zna o Srbiji je da je godinama bila u stvari vid političke borbe protiv SSR-a, ovaj, i postoji jedan izvanredan film koji može da se nabavi, još to nije problem, a to je The Other Dream Team, drugi... Skino ja skoro, ali nisam gledao. Da, drugi tim snova koji priča o litvanskoj reprezentaciji i njihovom nastupu 92. i prati tu celu priču iz jednog drugog ugla, onako malo je i politički objašnjava šta sve predstavlja košarka u ovaj, Litvani, i jednostavno nama kao ovaj, naciji koja je uvek suprotstavljena njima na košarkaškom terenu, ovaj, možda bi pojasnila neke stvari o tome kako oni poimaju košarku i šta je to. Ja ću vam dati jednostavan primer. To je bila moja druga godina, ne, izvinjam se, prva godina u Ritasu. Mi smo igrali sa Benetonom i ekipu Benetona su predstavljali, mislim, bilo je zviždu kao ovako i onako. Međutim, onda kad je najavljen Saša Đorđević, 3 minuta
puna hala, hala u ljetu Ritasa je vređala Saša Đorđevića. Mislim, znaju tu 95. Pa ima i ta neka anegdota da svako, svaka reprezentacija ta mlađa nije potvrđena ako ne pobedi Srbiju na nekom takmičenju ili tako dalje, tako dalje. Prosto oni su po znacima navoda malo onako shvataju nas ozbiljnije nego sve ostale protivnike, a košarka je vrlo, vrlo popularna. Kaunas je veliki centar košarkaški i odmah posle Lietuvos Rytas kao mlađi klub, ali ipak vrlo, vrlo uspešan u odnosu na broj godina koje postoje. Sjajno, ako hoćete nešto da naučite, budite od nas, slušajte Aleksandra Džikića, jači od Googla. Da. Idemo na malo muzike. U studiju Radio S, Aleksandar Džikić, naš, kako je rekao malopre, renovirani košarkaški trener, naš poznati košarkaški trener. Pričamo, pa jesi, šta sad, kao jesi. Nije da nisam. Evroliga godinama. Da, nemoj to sad skromno, molim te, čekaj, ajmo Evroliga. Ja ne znam šta bi prepričao s tobom, realno, pošto ima 1000 tema. Evroliga, večeras veliko finale, Olympiakos Real, za treće mesto, ja ne znam koga to zanima od njih uopšte da bude treći, da, Barcelona, CSKA. Ne daj Bože da se neko povredi. To. A svi su mislili da će to biti veliko finale, ajmo na polufinala, ajmo prvo, Olympiakos, potpuna senzacija, petak pobedio CSKA, koji ne znam više koliko je sprovalio, 10 miliona evra da nešto uradi i nikako da nešto uradi. I ti, Boga mi, evo, dva dana ne skidaš ospeh. Inače, samo da kažem, poštovani slušalci, gospodin preko puta mene je u dresu Olympiakos. Nije, nego gornji deo trenerke fudbalskog kluba Olympiakos, koji sam kupio od drugara koji pre 5 godina iz Singapura donosio stvari. Ili iz Kine, nije više ne znam. Uglavnom, sa Tajlanda, ja kupio samo gornji deo, nije bilo do njega. Uglavnom. Ali nije, veruj mi da sam navio za CSKA samo zbog naših. Zbog te odnosi. Nema, naravno. Inače, večeras ću svakako navijati za Olympiakos, jer mi je Real izuzetno odvratno. Ova ekipa na čelu sa Resom. Baš mi je drago što sam pozvao gosta da ja kažem nešto. Ajde, izvoj, da ne budu ko... Ne, kolega Tegi. Nemoj njega da mi diraš, molim. Pa priča sledeća. Ja verujem da svi koji vole košarku su gledali ta polufinala i da su onako čekali to najzad, ajde, to je ta završnica sezone i tako dalje i tako dalje. FIBA je FIBA je ulebio i insistirao da to bude London i to nije uopšte, mislim, nije slučajno. Ulebu trebaju velika tržišta kao što su London i Pariz, zato im nije uspeo. London, Pariz, Berlin, to su gradovi koji njih zanimaju. Međutim, otko znam, nije baš bila previše puna ta dvorana u petak. Međutim, da se vratimo malo na košarku. Imali su sudar dve ekipe u ovom prvom polufinalu, od kojih je jedna onako napravljena da uzme. Prosto Final Four, Messina se vratio u Evropu, posle to... On je poslednji uzeo sa njima, je li tako? 2008. Sad me mnogo pitaš. Jeste, on je bio poslednji. Mislim da je on čovjek koji je osvojio. Siguran, jeste, da. Ali uglavnom, o čemu se radi? Prosto ekipa je sastavljena tako da mislim, nije se štedilo, to je ono što si ti rekao. Nije se štedilo ni na njemu. Nije na čemu se nije štedilo. Pa, boga mi nije. I sad došlo se na korak do toga da treba da se uradi posao. Međutim, eto, naišli su na Olympiakos, koji je tim koji nešto, svi nešto guraju u stranu, međutim zaboravljaju neke stvari. Evo, ja ću pokušati slušalcima... Potpuno su nepredvidivi. Pa ne, ima tu i drugih nekih detalja, ja ću pokušati samo onako slušalcima, dam par ideja, pa nek sami ljudi onako uz kafu ili piće po kafićima prokomentarišu to. Recimo, CSKA je ekipa u kojoj ne postoji, mislim, onako, žargonovo kažem, bog i otac. Znači, da, okej, Miloš Teodosić je vođa tog tima i tako dalje, Krstić u prvoj petorci, tu su Krijapa, tu je Sonny Vims, mislim, gomila talenta. Međutim, s druge strane, onako, u ekipi Olympiakosa potpuno se zna ko je Boga i otac, to je gospodin Vasilis Bili Spanulis. I svi ostali znaju ko je i šta je Spanulis i potpuno su svesni toga. Trener je svestan toga i Spanulis prosto pravi igrače oko sebe boljima. Mogu ljudi da ga vole, da ga ne vole, sve je to u redu, ali on prosto otvara prostore, otvara
napad Olimpijakosa, pa onda vidimo da iz toga, iz takvog načina igre zasija jedan Kyle Hines koji je onako i dalje jedno euroligaško čudo, čovjek od 2 metra i igra na poziciji petice, jeste. Pa onda vidimo da i Pero Antić donosi izuzetne odluke, da je potpuno sazreo čovjek, znamo kakav je bio kad je bio mlađi, međutim to je sada NBA talenat uvijek bio. Da, ali evo sada je prosto ne pobeđuje više samog sebe. Jedan Šermadini koji nije pogodio, koji nije pogrešio ni u jednoj odluci u proceni situacije, pa ta gomila grčkih mladih reprezentativaca koji prosto igraju i oni igraju zajedno, oni su tim i oni stalno to ističu. I sad ima druga stvar koju bih istakao u vezi Olimpijakosa. Trener je ušao u ono što se kaže stvarno u velike cipele. Znači, trener Mr. Bean. Pa on je čovjek nasledio Dudu Ivkovića, koji je pre toga osvojio sve što se može sa Olimpijakosom. I kad počneš takvu sezonu, onako prosto imaš veliki problem kako da napraviš uspešnu sezonu posle najbolje sezone. Međutim, on čovjek je, tačno se vidi da je i rukopis ostao od prošle godine, tačno se vidi da je bez puno filozofiranja nije želeo da menja ono što funkcioniše. I to prosto funkcioniše, oni će danas igrati u finalu, ko zna šta će biti. Što se tiče Barcelone... Ajde, ostavimo to za drugi segment. Okej. Moramo pustiti muziku, ja to bi nikad prekinuo, ali moramo pustiti muziku. Puštaj. Idemo muziku. Mali. Slušate Time Out od 1 do 3. Sa vama je Dejan Kontić. Nastavljamo priču. Olimpijakos će večeras igrati veliko finale protiv Reala. U pitanju je košarka Euroliga. Moj gost Aleksandar Džikić. Sjajna analiza kako je Olimpijakos stigao do finala. A sad kažemo kako je Real pobedio Barcelonu. Real koji nas nervira i tebe nervira. Ja sam navijao za Barcelonu u tom duelu, mada ne, ja, neki stavni ja, prema jednom i prema drugom klubu. Da ti kažem, ja ne mogu da navijam za Barcelonu. Nemoj da se ljutiš. Što? Pa ne mogu, prosto ne mogu. A za Real možeš? Pa ja navijam za Bayern, pravo ti kažem. O, da, pošteno. Pošteno. U susretu ta dva kluba, onako, ne znam, možda mi je malo draže što je Real pobedio, mada pravo ti kažem, ne bi sad ne znam koliko kukao ni da je bilo drugačije. Međutim, jasno mi je zašto je pobedio i videlo se to tokom utakmice i u najavama svih tih tog događanja, prosto šta se videlo? Videlo se da će pobediti tim koji nametne svoj ritam i onda neke stvari za koje odavno već u našoj nekoj košarci pričamo da su, ne znam, nerezonske i takve i ovakve, a samo da podsjetim, između ostalog obeležile su istoriju srpske i XU košarke. Real to radi, ima ekstremno atletsku spoljnu liniju koja funkcioniše i kada Rodriguez zaboravi malo na sebe, a pomisli i na druge, onda kakav ja? Pa jest. I onda to stvarno izgleda jako dobro, s tim što je eto igrač od koga, pa mislim, on je onako ikona Real Madrida, ne previše atraktivan, ali je svakako odradio svoj posao, to je Felipe Reyes, koji je odlično odigrao protiv Barse, da ne kažem da ih je upropastio. Barse ima svoje probleme. Duša tog time nije Španac, duša tog time je Pete Michael, to je čovjek koji, ne mogu da kažem, kontroliše slačionicu, ali svakako ima težinu jednu i količina te njegove kompetitivnosti, prosto je uvek pečat kada je na terenu, njega nema na terenu, neće igrati do kraja godine i to se osjeća. Neki se čak pominjao da će završiti karijeru. Pa to, ono što mu se dešava je ozbiljno i ne bi bio prvi igrač koji... A dešava mu se, da kažemo... Ja mislim oko srca da, ne, mislim da ima problema sa embolijom ili tako dalje, ali dobro, nije bitno. Sa čime? Ja mislim da je embolija u pitanju. Pa ja znam nešto pisalo je kao Španci su pisali neke taki hardije nešto, srca nema, nemam pojma. Možda i ne to znam, ne. Ne znam šta je tačno pitanje i oni kriju, verovatno. Pa pitanje je stvarno šta je izašlo u javnost. Ali da se vratimo i na Barcelonu, onda problemi sa Dževajem i tako dalje, i tako dalje. I prosto činjenica da Real ima, prosto ima ljude koji mogu da se bave Navarom. Navaro je izvanredan napadač, pravi ljude oko sebe boljima,
Međutim, oni imaju igrače koji mogu da ga jednostavno iskontrolišu. Mislim, iskontrolišu koliko može da se iskontrolišu. Dodatni problem je to što je ovaj Lorbek ove godine, cele godine u nekom problemu sa stopalom i prosto nije igrač za koga smo navikli da ga igra. Ante Tomić, ne znam iz kog razloga, nije dobio dovoljno lopte dole i nešto što se možda očekivalo, Barcelona je pokušao da dominira u blizini koša, jednostavno to nismo videli. Zašto, kako, nemam pojma, to je pitanje za Xavi Pascuala. Mislim da će mu biti jako zavereno što je baš od Reala izgubio ovaj polufinale Euroligi. Idemo na još jednu pauzu, onda pričamo o velikom finalu, uvodimo vas u priču za večeras. Gost Time Out, Aleksandar Đikić. Večeras, 21 čas, veliko finale Euroligije za sve koji vole košarku. Sastoji se Real Madrid i Olimpijakos brani trofej Real posle, čini mi se, 18 godina u finalu. Ne. Olimpijakos, koji je po odlasku Dude Ivkovića i maltene polovine tima letos važio za nekog, da tako kažemo, outsidera, kad je u pitanju, recimo, kad krene priča od top 16 faze Euroligije, sa nevjerovatnim Spanuisom je stigao do finala, niko nije očekivao. Šta ćemo gledati večeras u 21? Ja ću samo malo se vratim unazad, onako. A izvini, nismo čisto završili s Barcelonom sa... Ne, čisto ćemo da se vratim malo i na CSKA i na ovo, pošto ima nekoliko pitanja na koje je teško naći odgovore, iako je lako biti pametan posle ove bitke. Kako bi rekao Duško Ujašić, naknad na pamet. A ima i jedna vrlo lepa srpska izreka, ne znam koliko je zaradio, koji pomenje trnje i tako dalje, ali uglavnom tu verovatno će se Mesina dugo pitati zašto nije pomogao, možda te odnosiću malo više, jer očigledno je bilo da je cilj Olimpijakosa bio da pomeri težište sa njega i sa Krstića na sve ostale igrače, pa šta im Bog da, Bog im je dao ubedljivu pobedu, da se razume jednu stvar. I na kraju opet nekako ostane ta senka nad tim nekim našim igračima. Pričam potpuno sa predomišljem da bi sklonio senku sa Teodosić i Krstić. Da li su bili izvanredni? Ne toliko, ali da li im je pomognuto da budu najbolji što mogu da budu? Mislim da nije, konkretno ne u ovoj utakmici. Znači, stavljati Krstića u petorku kada su dva ne šutera tu, mislim da nije puno previše mudra odluka, kao i recimo detalj da se počne utakmica sa Jacksonom i Teodosićem kao bekovskim parom, gde se Teo ostavi na kecu da se bavi i prevodom lopte i koje kakvim stvarima. I odbrano. Da bi se Aaron Jackson bavio Spanulisom. Mene samo zanima jedna stvar, da je recimo Jackson bio na jedinici, a Teodosić na dvojici, da li bi ga čuvao Spanulis, što bi onda stavilo najboljog protivničkog igrača u situaciju da apsolutno svaki napad mora da vodi računa o Teodosiću, jer znamo da je to igrač koji može da pobedi apsolutno svakog. Što se tiče druge utakmice vezano za Barcelonu, Real ih je pobedio u posljednjoj utakmici pred ovoj polufinala Euroligije i nekako to se uvek piše u tim nekim El Clasico derbijima, večitim derbijima ili kako već možemo da ih zovemo. I ono što je primetno na terenu, igrači Reala prosto, ne znam, bar meni tako izgleda, prosto nekako veruju da mogu da ih dobiju i izgledaju nekako sa više samopouzdanja, kao što Olimpijakos izašao sa ogromnom količinom energije koju CSKA tokom cele utakmice nije mogao da parira. Posle još jedne pesme pričat ćemo u finalu, opet odložimo, ne moramo odmah da prekidam, ajde, dobro, muzika, tuš. da čujemo nešto. U studiju radi ja sam Aleksandar Đikić, poznati košarkaški trener. Ja ne znam, ponovo kažem, šta bismo pre pričali, već dva segmenta ja najavljam priču o finalu. Evo, polufinale. Ali stvarno, koga zanima košarka, ja mislim da stvarno uživa i da može nešto da nauči od tebe. Kao što sam rekao, jači si od Google. Jači jesu. Zostalo ne znam. 21 čas, Olimpijakos, Real. Barcelona. Evo ovako. Znači, vrlo slično utakmici sa CSKA. Imamo različite timove, različito sklopljene. Znači, imamo popunjenu jednu ekipu Reala sa puno talenta, sa puno, kako da kažem, različitih
karaktera u ekipi. Sa preiritantnim Resom i Rudijem. Sa mnogo igrača koji žele da se nametnu, da svima pokažu da su baš oni oni. I kada se malo zaborave, izgledaju neverovatno, zaista. Zato što imaju sve što treba, imaju brzinu, imaju visinu, imaju iskustva, imaju kvaliteta, imaju strašan kvalitet. Fantastičan Jasija Kerola. Pa da, ali mislim da je verovatno... Nije igrao ništa, doduše, sad da, na ovoj utakmici, ali je fantastičan. Ali daleko najbolji individualac je Rudy Fernandez, ja mislim. Ja. I to je igrač koji oplemenjuje njihovu igru i u napadu i u odbrani i tako dalje, i tako dalje. Međutim, protivnik će biti ekipa, ponovit ćemo još jedan put, u kojoj se zna ko je tata. Divlja i nepredvidiva. Zna se ko je tata i tata brine o svima, podjednako, brinu jedni za druge. Igraju nesebično, igraju sa velikom energijom, igraju sa puno skokova, sa puno kretanja, vrlo pametno. Vidjet ćemo koliko će navijači stići za Tina. Prvi dan je bilo tako. Uopšte nije bitna Tina, mislim da i ti grešiš. Ljudi zaboravljaju koliko Grka živi u Nemačkoj, u Nemačkoj i u Engleskoj. Tako da bih ja dao neku laganu prednost navijačima koji će biti pokrenuti Olimpijakosu. To je sigurno. A i Real nema neku publiku. Pa, mislim, neke navijače vatrene. Vidjet ćemo da li će se pojaviti. Košarkaški gledano, opet da se vratim. Real znači, Real bi, da, po talentu trebalo da bude neki da tako kažem, favorit. Međutim, pazite, posle utakmice sa CSKA, ko može da otpiše Olimpijakos? Samo čovjek kome nije dobro u tom momentu. Zaista, mislim, Za koga ćeš ti da navijaš? Pa ja slabo navijam nešto navijaš, kad gledam te utakmice, ima neki tim za koji navijam, ali ovamo, kad gledam te neke druge utakmice, kada taj tim ne igra. Koji tim? Slabije navijam. Kaži mi koji tim. Slabije navijam. Nećeš da kažeš za koga navijaš, stvarno? Zar niko ne zna? To velika... Ne, ja sam mislio od evropskih klubova, nisam mislio na taj. Ne, to je 14. pitanje u milioneru. Ma, daj, molim te. Nisam, majke, mislio sam od evropskih klubova. Ne, znaju ste. Nisam mislio da ih dobaću. Ne, znaju ste. Znam avion za Bayern, to znaju ste. Pa to. I Fešić ga sjajno vodi, evo, pregazio. Ne, mislio za futbolski. Pregazio, 2-0 i dalje. Da, 2-0. Pregazio Albu. Danas je treća utakmica. Ne, avion za Bayern, ali u futbolu. Uglavnom, biće vrlo zanimljivo, znači mislim da će biti onako prava propaganda košarke, nije bitno. Da li će bude lepo? Ja to ne znam. Teško. Pa, znaš kako, kad Grci igraju, ponekad to ne mora da bude najlepše moguće, ali zna da bude efikasno. I imaju, kažem, imaju vrlo čudne, mogu da izvedu čudne petorke, znači mogu da izvedu igrača od 2 metra na poziciji broj 5, a da na poziciji broj 4 igra igrač od 2.10 koji izvanredno šutira 3 poena, primjera Pero Antić. Imaju izvanredno pokrivenu poziciju broj 3 Papanikolaou i Perperoglu. Osponuli su, smo sve rekli, tako da ne znam. Opet je to pitanje, mislim, pitanje koje postavljaju mnogi navijači jednog našeg domaćeg kluba, vidi ga opet u finalu, a nama valjda nije, ali šta da radimo, tako je, desilo se. Taj igrač isto izvanredno odigrao polufinalnu utakmicu, da ne spominjemo njegovo ime. Što se tiče Reala, ako otvore onako energetski na nivou Olimpijakosa i izjednače, nazovimo to, željom za pobedom, onda mogu vjerovatno i taj talenat dignu iznad Reala, Olimpijakosovog, ali je, boga mi, taj nivo energije koju Olimpijakos ima zaista na visokom nivou. Večeras 21 čas, gledajte i uživajte finale košarkaške Evrolige, Olimpijakos Real. Idemo na pauzu. Slušate Time Out od 1 do 3. Sa vama je Dejan Kontić. Imam zadovoljstvo da razgovaram sa Aleksandrom Đikićem, bivšim trenerom. Nije obostrano, samo da...
koji je dobro. Poslednji posao imali eto vas Ritasu. Je bilo teško da kažeš na obostrano zadovoljstvo razgovaram sa Aleksandrom. Ja znam da je tebi zadovoljstvo. Pa mogo si to me pitaš, čoveče, da puštaš muziku. Juj, bože. Da. Neću da te pitam. Dobro, Gili u studiju, ajde, ja ga najavljam stalno za one koji slabije prate košarku. Pa nećeš ni objasniti. U Radio Euroligu. Analizu finala Evrolige, Final Four je ostalo i polufinala sjajno, a mislim da bi mogli da se okrenemo dešavanjima na ovim našim terenima. Godinama si bio u Partizanu, yes, bio pomoćnik Dušku Vujoševiću, tako da si pristrasan, ali ipak daću ti priliku, ja sam, daću ti priliku da izraziš svoje navijačko. Kao što ti imaš trenerku Olimpijakosa, tako sam i ja. Ovaj potpuno crvelo obuci nek sluti na radost, znaš. Da. Ovaj potpuno sam ovaj, mislim ono što se kaže. A normalno. Znaš se godinama, to je tvoja kuća. Pa normalno, to je moja kuća, bio sam 10 godina. Tvoja kuća ove sezone kako ti izgleda? A moja kuća gleda. Ocenjivali su ih na početku, yes, na kraju Duško opet objasnio neke stvari. Sad ću ja da ti kažemo, evo, ne, mislim hvaljenje, ne hvaljenje, još ti nije ni bitno. Pazi ovako, počinje sezona i ljudi sad ulaze u tu priču kakav je ovo sastav i tako dalje i tako dalje. Neće niko naglas recimo da pohvali da su dva izvanredno talentovana stranca vrlo mlada odabrala da se razvijaju u Partizanu. Znači to je potvrda toga da tu postoji nekakav sistem, način razmišljanja, način rada, zovite ga kako hoćete, koji je primamljiv za mlade igrače. Za početak i godinama je to se odnosi na naše igrače, već sada vidimo da posle Veselog, Bertransa, ove godine je tu, znači, ko Loverni i Westerman, prosto to postoje neka, mislim, ljudi to znaju, agenti to znaju i normalno kad razmišljaju o tome gde želiš da razviješ svoj igrač, onako je, ako možeš... Da ga spremiš za NBA i daj ga u Partizan. Pa, mislim, okej, znaš šta, verovatno je to nekakva priča koja nije daleko od neke surove realnosti, razumeš? Da, i sad kad se da ga da u Real i Barcelonu kad neće dobiti minutažu, neće. E sad imaš druge strane priču, mislim, naravno, koja se nije nikakva tajna. Znači od početka Partizan je rekao, slušajte, mi nemamo dovoljno novca za ekipu koju želimo da pravimo. Uradit ćemo ovo što radimo, šta radimo, podmlađujemo. Znači šta radimo? Uzimamo najtalentovanije na svakoj poziciji koje možemo. Šta to znači? Znači Musli, Gagić, ovaj mali Milutinov. Okej. Okay. I onda se nađu pametni ljudi i pričaju, o, pa to je ovako i onako. Kažem, ja onda samo postavim pitanje, pa dobro, koji to igrač na poziciji broj 5 u Srbiji nije u Partizanu, treba da bude? Ljudi čute, ok, ajmo idemo dalje. Isto to pitanje na nekim drugim pozicijama, koji je to igrač koji je u nekom drugom klubu, a koji bi možda trebalo da bude u Partizanu, znači da igra ABU, koja je izvanredno snažna liga i pored toga što neki žele da je prestao ovako ili onako, i naravno Euroligu. Ja opet ću da vratim priču, znači kakav god da je bio Partizan. Da, pa pričamo o mladim igračima, razumeš? Vasa Micić, Dangubić. Ne, pazi, to je ta priča sa Megavizirom koja je isto se pokazala izvanredno ove godine, mislim. Tu nemam nikakve dileme oko svega. Biće otimačina oko njih sad. Pa, slušaj, otimačina ili ne, vidjet ćemo šta će se desiti, ali da je urađen dobar posao, urađen je. E sad, o čemu se radi? Ljudi su izgleda zaboravili da je Partizan bio na zaista jedan šut od top 16. I to je tačno. Mislim, možemo pričati što hoćemo, kako se izgubilo ovdje. Se sve zaboravlja lagano. Pa nema, sve to lepo. Znaš, Partizan je bio na jednu loptu od ovoga. Zvezda je bila na loš. Kako se kaže to, izvlačenje žreb. Izvini, totalno mi, izvinjavam se. Imala je leo žreb jer je zapala u deo kostura. Pa ne, pa slušaj, ideš na Lokomotivu Kuban, Ulm i tako dalje i tako dalje, onda neki naučnici proglase Ulm, ne znam koliko nekvalitetnom ekipom, meni to bilo mnogo smešno. Dobro, divlja ekipa koji sasari. Pa čekaj, mislim, to je ozbiljna ekipa, pa da se razumijem, s ozbiljnim igračima. Dobro, nisi imao Galatasara i to nisi imao i sreće što pa ne, se robio Galatasara. Pa ne, ali pazi, uđeš u grupu sa Galatasarajem, Kubom i Ulmom i onda kao, Unix. E, pa možda je moglo bolje, pa i čekaj malo, izvin. Nije Kuban Unix. Unix, izvinjam se. Sve jedno, da, ovdje se još jače, Unix, Kuban da, svoj. Unix. I onda kao, izvini, možda je bolje, čekaj malo. Oba kluba, znači Partizan i Zvezda, su ušli u Euroligu. Čekaj malo, izvini, je li to primarni cilj ove godine bio? Jeste. I realno uspeh. Cilj izvršen jeste. Uspeh, naravno da jeste. Zašto ne? Zašto ne? Kraj priče. Mislim, nema tu puno neke filozofije. Ok, domaće prvenstvo, činjenica je sledeća. Ne dovodi do igre u evropskim
kupovinu. Je li tako? Da. Domaće prvenstvo je na neki način degradirano potpuno. Pa to si ti rekao, ali recimo preduslov da se da igraš u ABA ligi, odakle tek možeš da igraš u Evropu. Da, jedino to, tačno. Znači, ok, to je to tako. I gledaj sad, ti i ja možemo pričati o tome do sutra, ali promeniti se neće i ne znam kada će se promeniti i da li može da se promeni. Teško. Razumeš, zato što je ABA liga u ulebu ono što jeste, oni su ljudi mažu nespretno uradili ovu sezonu vezano za prvo mesto posle regularnog, pa onda da li on ide, da li ide polufinalisti, da li idu finalisti, tralala, ali na kraju idu dva kluba iz Beograda. Ja se izvinjavam, meni kao Beograđaninu, mislim, vrlo je jasno da sam navijač Partizana, ali ne mogu da kažem sad baš, krivo mi je što iz Zvezde idem. Ne, mislim, realno, zanima me da Partizan igra. E, me razumeš? Da. Ali negde sam i ponosan da što pored Atine, Istanbula, imaš dva evroligaša. Da, izvini, molim te, ali to je tačno. Pošto je Himki malo udaljen od Moskve. Mislim, možda pričamo o tome kako hoćemo, znaš. Ali fakat, ta su dva beogradska kluba izdominirala u regionalnoj ligi, izvini, molim te, ali to je za mene to uspeh, za jedan i za drugi klub. Iz svako iz svojih razloga, Partizan je potvrdio da sa mlađom pričom može da uradi to što je, to ono što je Dule pričao cele godine, momci će biti bolji na kraju i bili su bolji na kraju. Isto ono što je obećano navijačima Zvezde, da će Zvezda igrati u Euroligi. Znači, ni jedni, ni drugi nisu ništa uradili kako ne treba. Poslednja pauza. Idemo lagano u finiš ove priče. Aleksandar Džikić, košarkaški trener, evroligaški trener. Hvala. I sjajan analitičar. Hvala. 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 Stručni konsultant mnogih televizija. Yes. Kada je prenos u pitanju, jesi i večeras na sport klubu? Pa da, pa to je više manje onako na nekoj prijateljskoj bazi. Ono nešto, ja sam pravo ti kažem, dugo vremena, pošto se vratio iz Litvanije, onako bio sam potpuno van medija, pošto i ne volim ja nešto. Da, ti ne voliš, to je čovjek kad treba da uzme intervju, ti pa stalo, jest, ne, moj ti, brate, ti to nema. Znaš najbolje, ajde sad. Samo eskiviraš kad god ajde, možeš. Ajde, ne pričam o ovim ljudima, ali to je, jeste, potpuno tačno, ne volim što nešto glupo. Puno. Jeste. Ja mislim da je to glupo, jeste, jer je reklama najbitnija u svakom poslu. Moj PR je katastrofalan, znači, ako ima neko od ljudi ako ima od ljudi neki koji se bave sportom, trenerskim poslom, radite sve kontra od mene. Uglavnom, da završimo, šta je tvoje posljednje pitanje? Moje posljednje pitanje, ja ne znam šta sam hteo da te pitam. Sad smo uživam u razgovoru. Ne, obavezno, predstavit ćemo se posle ovdje u kafić. Hteo sam da te pitam kako vidiš probleme srpske košarke, bliži se Evropsko prvenstvo u Sloveniji, spiska još nema. Čuo sam nezvanično će biti dosta iznenađenja, to jest da možda neće biti nekih koji su bili nosioci igre, da li iz nekih ličnih razloga, odmora, povrede, ili neće biti poznani, ne znam, samo sam načuo da će biti jako zanimljivo, a isto je potvrdio i Miloš Teodosić u intervju velikom za Euroligu pred Final Four, gde je na neko pitanje o reprezentaciji, izvini, stvari Rusima je dao intervju, ne za Euroligu, gde je on rekao kao eto, bit će dosta iznenađenja, kao u fazonu na spisku, u fazonu neko se neće odazvati, to je u prevodu. Ja tih informacija nemam. Dobro, ovo su sve rekla kaza. Ne, ja ne, zaista, kažem, nemam, ali zaista nemam ove informacije. Ovo evropsko prvenstvo biće malo onako specifično. Dosta reprezentacija neće doći u najjačem sastavu. I malo će se te razdvojiti neke kojima je malo više stalo i onima kojima je manje stalo. Jedna od ovih koje se, sam si rekao, sastav se ne zna. Stvarno se ne zna kod nas ko će igrati, ko neće igrati, da li će biti promjena, neće biti promjena. Igraju svi, pitanje šta možemo da očekujemo s obzirom što, kako ti rekao, smo mi razmaženi i gledamo samo u medalje. Pa jeste, to je već malo onako, meni lično smeta da gde god nekog pošaljemo, idi budi prvi, nemoj se vraćaš kući, mislim, znaš. Da. Ne znam, emigriraj. Yes. Ali to je, ja mislim, to nije ispravan, prosto nije ispravan način na koji treba da razmišljamo o ljudima koji reprezentuju našu zemlju. Mislim, ja se ne sećam kad je neko od njih igrao loše namerno. Da, naravno. Znaš, ono, kao je izašao, sad ću ja to da miniram, ne znam šta, to je budalaština. Znači, da. Te to ne postoji. Mislim, jel, da ne žele da igraju, ne bi se odazivali na kvalifikacije, itd., itd. Yes. Ali u kom sastavu će izaći, ja to ne znam, da li, potpuno sam siguran da Duda Ivković ima svoju viziju kako želi da radi, s kim želi da radi, s kim želi da sarađuje i da će ono što najbolje budemo mogli u tom trenutku da pošaljemo za Sloveniju poslati.
onda ostaje ta velika, ovaj, nije misterija, jedno veliko pitanje, a to je ko je sledeći selektor. Da, to je zanimljivo pitanje, s tim ćemo i da završamo sa tim, ja mislim. Da, neka ljudi pričaju po kafanama. Neka razmišljaju ko je sledeći selektor, možda će biti neko mlađi. Hvala na pozivu. Pa čekaj, sad sam mi ti kao sečeš. Pa ti mi pokazuješ sekiru već 5 minuta. Ne pokazujem. Bio to Aleksandar Đikić, ja mislim da ste naučili nešto o košarci Euroligi. Ajde, niste, zvaćemo ga ponovo, pa će on opet da priča, a vi ako to ne usvajate, onda... To je već vaš problem. Priznamo da tako. To bi bilo sve što se tiče timeouta za ovu nedelju. Ne menjajte frekvenciju, budite uz nas, uživajte popodne u vrhunskoj košarci. U fudbalu takođe možete, Novi Pazar Vojvodina na areni i naravno bavite se sportom, ne dajte da vas kiša pobedi. Evo ja čim završim sad idem da obrnem jedan krug trim stazom. Da vidim u kakvoj sam formi. Ćao. Timeout.